Draga braći i sestre, veliki je današnji svetitelj, baš veliki, i mnogo pouka nam daje. Prvu pouku koju nam daje sveti velikomučenik Pantelemon jeste pouka koju nam daje dok još rođen nije bio. Mnogi se danas pitaju kada eto, neka devojka se zaljubi u nekog momka, ona pobožna, a on nije verujući čovjek, pa šta da radi? Iz ljubavi venčaju se, i šta dalje? I eto, sveti Pantelemon nam prvo to, taj odgovor daje, još dok nije rođen, njegovi roditelji su bili baš takvi, majka je bila hrišćanka, mnogo se Bogu molila, a otac je bio bezbožan. I iz toga braka rodi se sveti Pantelemon. Rodi se sveti Pantelemon da Boga proslavi. Verujte, malo je svetitelja i među svetiteljima koji su toliko proslavili Gospoda kao što je proslavio sveti velikomučenik Pantelemon. I njemu je Gospod poslao, kada je odrastao, poslao mu jednog anđela u vidu čoveka, a to je bio svetomučenik Ermolaj, koji ga pouči veri hrišćanskoj, veri istinitoj, i on zaista pođe za Hrista. I nama, draga braće i sestre, Gospod šalje tako kao neke anđele, i eto, hvala Bogu, i meni je poslao Bog anđela od našeg oca Rašu, i hvala Bogu, zahvaljujući njegovim molitvama i njegovoj ljubavi, ja danas stojim ovde pred vama. Neko se, draga braći i sestre, moli za nas, i te molitve su mnogo bitne. A to što se neko moli za nas, to opredeljuje čitav naš život. I ne samo da, eto, te molitve što je otac Rašu odnosio, ne samo za mene, nego i za sve vas, te molitve zaista stižu do prestola Božih, i čitava, recimo, i moja porodica, i sin je upisao bogosloviju, i ćerka popeva duhovne pesme, i čitav dom Gospoda slavi. Eto koliko je to značajno, što se sveti Pantelemon sreo sa Ermolajem da Gospoda proslavi. Verujte, u svim vremenima mi imamo nekog Ermolaja koji bdi nad nama, koji se za nas moli. I šta učini sveti Pantelemon? Pa uđe na vrata. Današnji evanđelje, kako počinje? Kaže, ko hoće da dođe do mene, ja sam vrat, neka prođe kroz mene. I zaista, Hristos je vrat. Ne možemo da dođemo do Carstva Nebeskoga ako ne prođemo kroz Hrista, ako ne prođemo kroz ta vrata. I evo, sad ćete se i vi pričestiti, mi smo se već pričestili, i to su ta vrata koja nas vode u Carstvo Nebeskog, da se sjedinimo sa živim Bogom, da živoga Boga u srce svoje nosimo, da ljubavi imamo. Koliko je značajna ta ljubav, draga braće i sestre? Pa ništa tako ne izgrađuje čoveka kao što izgrađuje ljubav. Ništa na svetu ne izgrađuje toliko. Ljubav, prvo ljubav prema Gospodu, a onda ljubav brata prema brata. Verujte, u ovom našem vremenu, koje je vreme tako zaista i vreme tehnologije, gde smo svi nešto sa prstima radimo, a ovaj, zaboravili smo da se Bogu molimo, da razgovaramo sa živim Bogom. Kaže jedan ruski monah, Ilija Blaženo počivši, kaže, kad se Bogu molimo, mi tada pričamo Bogu, šta je nama potrebno, hvalimo, dajemo slavu Bogu. A kada čitamo Sveto evanđelje, onda Bog priča nama šta mi to trebamo da radimo i kako Boga da slavimo i kako Boga da poštujemo. I zato, draga braće i sestre, potrebno je da čitamo Sveto evanđelje, jer kroz Sveto evanđelje blagi Bog nama govori šta mi trebamo da radimo. Tako je sveti Pantelemon počeo da čita Sveto evanđelje i ljubav se kod njega tolika razvila da je zavoleo Gospoda, da je zavoleo Hrista, i ne samo Hrista, nego je zavoleo i svakoga čoveka. Kada ga zli car, sav Maksimilijan, stavi na muke, on nije hteo da se odrekne Hrista. Kako da se odreknemo nekoga koga volimo, draga braći i sestre? Rekli smo za njega i život za damo. Kad to je ljubav, to je žrtvena ljubav. Međutim, pošto je zli car tražio od njega da se odrekne, ako ne, da će ga pogubiti, on stade i kleče na kolena i hoće se Bogu moliti. I njegova silina vere, možda mislite kolika je bila, silina vere je bila tolika da mač, kad je udario prvi put mač u njegovom bratu, da se odbio kao u stenu. Eto kolika je molitva jaka, koliko je molitva svetih jaka i vera i ljubav u Gospoda. Tek kada se pripremio skroz, kada se Gospodu pripremio, on je dušu svoju dao i duh svoj je predao Gospodu i otišao u Carstvo Nebesko.
I eto, draga braći i sestre, 1700 godina je prošlo od onoga dana kada je sveti Pantelemon otišao kod Gospoda. I on nije nikoga proklinjao, nikoga nije kleo. Zašto ga je zadesila mladoga takva sudbina? Nikoga, nego je stradanje svoje primio da bismo i mi, posle 1700 godina, draga braći i sestre, se okupili ovde. Gledajte, to je svetiljicu, zaista kao nagrada. Sa svih strana smo došli, sa svih strana smo došli u ovoj svetinji. Ako nas okupio, okupio nas je sveti Pantelemon, draga braći i sestre. On deluje, svetilji deluju carstva nebeskoga, privlače nas. Kao čestice, kao i plus i minus što se privlače, tako i svetilji nas privlače da ne možemo, a da ne dođemo i ne proslavimo. Skoro pre par dana sam čuo nešto tamo razgovaraju, pa tamo neki duhovnik im rekao neke kašike pa da odrede tamo kojim je svetilj zaštitnik. Verite, draga braće i sestre, kada dojete na svetoj liturgiji, svi koji ste danas na svetoj liturgiji, na svakoj svetoj liturgiji, vi dobijate zaštitnika svoga, dobijate zaštitnika, svima nama je danas sveti Pantelemon, zaštitnik pred prestolom Božjim, zaštitnik i moli se Bogu za nas, a zašto? Sveta liturgija, draga braće i sestre, čudo. Vi ste gledali one tamo filmove naučne fantastike, pa podese vreme, pa odu prošlost ili odu budućnost, a sveta liturgija, draga braće i sestre, i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. Mi smo danas bili sa svima svetima, bili smo sa našim precima, danas smo bili i sa svima našim potomcima, danas smo bili, draga braće i sestre, sa Gospodom i sa svetim Pantelemonom. I sveti Pantelemon je danas nas upoznao i on se moli pred prestolom Božjim. Zato je bitno, draga braćo i sestre, da odlazimo na svete liturgije, jer na taj način mi dobijamo zaštitnika velikog pred Gospodom. I ne dao Bog da imamo samo jednog zaštitnika pred Gospodom, nego mnoge zaštitnike, da odlazimo i da poštujemo svetelje Božje, jer oni su bliži Bogu i za nas je Bogu, za nas je Bogu mole da se od greha očistimo, da ta krvić greha koja nas je zahvatila, da otpadne od nas. Da svetinku ljubavi u svome srcu upalimo, kao što je upalio sveti Pantelemon, i da ta svetlost, gde god išli, šta god radili, kad izađemo iz ovoga svetoga hrama, da ne pričaju, eto ga ide u crkvu, a ovamo radi, ne znam šta sve ne radi, nego da budemo svetljiva, draga braća svetlja, da ljudi osete u nama radost, da ljudi u nama osete ljubav, da takva vera naša bude, da gde god išli, šta god radili, da tu svetlost prenosimo jedni drugima i da oni koji nisu ovde sa nama, da ih ne proklinjemo, nego da se Bogu molimo, jer i da nam se, draga braća i sestre, Bogu molio neko pa smo došli da se upoznamo sa Gospodom i da spoznamo radost Gospodara svoga. Neka je, draga braća i sestre, današnji praznik blagosloven, neka sveti Pantelemon svima nama, porodicama našim, bude molitveni zastupnik pred živim Bogom i da će od Boga izmoliti sve što je potrebno za nas, za naše zdravlje i za naše spasenje. Neka ste živi, zdravi, blagosloveni, Bog vas blagoslovio i svako vam dobro dario. Amen. Aleluja.